Treća akcija u okviru projekta Ozelenimo Kovačicu, koju sprovodi ekološki pokret opštine Kovačica, organizovana je u nedelju 10. marta na tri lokacije. Ovoga puta su se kovačičkim ekolozima pridružili učenici osnovne škole Mlada pokolenja, članovi ekološke sekcije. Prvu akciju smo imali pre dve nedelje. Prošle nedelje smo iskoristili priliku da zalijemo ono što smo posadili pre nedelju dana. A danas smo u saradnji sa osnovnom školom, sa kojima imamo izuzetnu saradnju. Evo, posadili drveće konkretno ovde na sportsko-rekreativnom centru Slavija. Onda, pored kanala Nadel. I ako bude vremena, bit će, jer je odaziv jako dobar. Otići ćemo na Padinski put i tamo ćemo posaditi još sibirskog bresta. Akcija je počela u sportsko-rekreativnom centru Slavija, gde je posađeno oko 150 sadnica hrasta. Hrast je generacijsko drvo. Ono raste jako sporo i traje jako dugo. A ovo mesto je prosto pogodno za takvu jednu vrstu sadnica. Nećemo sada sadimo neke sadnice koje su kratkotrajne, koje će morati o 20-30 godina da se poseku, kao što je bio tu primer. Imali smo jako velike i prelepe topole, međutim one su kratkotrajne, postaju tokom vremena krhke i moraju da se prosto poseku. Sibirski brezd je pogodan pored puteva kao vetrozaštitni pojas, stoga sibirski brezd sadimo pored puta prema padini, a topole, koje su naravno kratkotrajne, sadimo pored kanala Nadel, znači ne pored puta gdje prolaze automobili, nego sadimo ga u polju i to sadimo ga na većem razmaku nego što bi trebalo, jer za 15-ak godina kad te sadnice budu pokazale svoj pun sjaj, mi ćemo između moći da posadimo mlade, a kad ovima dođe kraj, ove će opet da nadomeste ove prethodne i tako u krug. Bar to je sad neka ideja. Ta ideja bi i tekako mogla da se realizuje s obzirom na to da ima mladih ljudi koji žele da rade na očuvanju životne sredine, što je pokazala i ova akcija u kojoj je učestvovalo oko 50 učenika Kovačičke osnovne škole. Moram da pohvalim osnovnu školu i učiteljicu koja vodi, u stvari profesoricu koja vodi ekološku sekciju Evku Omastovu. Vidim da sa decom jako lepo radi i jako to daje efekta. Evo, primjer je danas. Učeći o ekologiji i o zaštiti životne sredine, pre svega kroz praksu, kao što je upravo ova akcija, deca stiču navike koje će primjenjivati do kraja života. Ako od malih nogu nauče da poštuju i brinu o svetu u kome živimo, oni će doprineti da se taj svet sačuva i za buduće generacije. Svet ipak ostaje na njima, na mladima, a bit će svi srećni i zadovoljni kad sve ovo što su danas uradili, kad za par godina pokaže svoj neki sjaj, a da ne kažem za desetak godina kad pokaže svoj pun sjaj, kad će moći da kažu evo ovo sam ja sadio, ovo sam ja pravio. Tako da značaj ovakvih konkretno akcija, kažem, je prevelik. Sadnjom sibirskog bresta i drugih stabala na putu između Kovačice i Padine je akcija uspešno privedena kraju i sam projekat Ozelenimo Kovačicu se polako završava. Ostalo je još nekoliko sadnica koje će u narednom periodu zasigurno naći svoje mesto pod suncem.